Mislim da neće. Vidi se da vlast u Prištini koristi prava Srba i ono što bi trebalo po zakonu da dobijaju kao neka vrsta čipa za pregovore, kao neka vrsta dobitka za sebe, znači naprave problem, ne žele da reše taj problem, a onda kada reše taj problem posle nekog dužeg vremena, traže nagradu za to.